Hvala. Ovde se govori o novim obavezama koje država Srbija preuzima, pa imamo nekih 2,4 milijarde američkih dolara koji se uzimaju od kineske Export-Import banke za različite projekte. Gde je problem sa ovim? Nije problem, naravno, Kina. Nemamo mi ništa protiv Kine, ni protiv bilo koje druge zemlje na ovom svetu. Međutim, te importno, odnosno uvozno-izvozne banke služe za podršku domaće privrede, u ovom slučaju kineske privrede. Recimo, kad vam Kinezi grade most, pa dođu ovde da ga rade, sa sobom ponesu i paštete iz Kine. Znate zašto? Zato što time pomažu svoj bruto društveni proizvod. Srbija da uzima ogromne kredite za izgradnju infrastrukture koje onda pomažu bruto društveni proizvod drugih zemalja je duboko pogrešna politika. Imamo primere, recimo, sličnog ponašanja od Ljiga do Preljine, ovaj autoput. Imamo azerbejdžansku firmu koja je dobila, praktično mi kreditiramo, azerbejdžanska firma radi, ta dva posla su povezana, pa onda, recimo, uvoze naftu bez plaćanja carina i akciza, a prodaju našoj privredi sa carinama i akcizama. Pa recimo dobiju da zakupe separaciju Takovo, da vade usitnjeni kameni agregat i da cena bude tri puta veća nego što je tržišna cena. Znači ovakvi koruptivni dilovi koji se prave po ovim osnovima su duboko pogrešni, jako loše utiču i na bruto društveni proizvod. Zadužiti se, uzeti veliki novac za infrastrukturu, a onda hraniti tuđi bruto društveni proizvod je veoma pogrešno. Sigurno će se stariji građani setiti kako je bivša Jugoslavija na sličan način finansirala kapitalne projekte, recimo u Africi, u Aziji i tako dalje, i time podsticala domaću privredu. Mi se kroz ovakve aranžmane u stvari postavimo banana država. Ono što nam je potrebno je, što smo predložili, da se ovakvi krediti povuku, da kada gradimo infrastrukturu, ona uvek ide ka domaćoj privredi. Čitav budžet ima taj pogrešan koncept. Treba da se oslanjamo i idemo na to da podržimo domaću privredu. Da ponovim, 2,4 milijarde dolara po poslovima koji ni na koji način nisu opisani u samom budžetu. Hvala.